Iz Novog Pazara dolazi nam Semir Đanković, 32 godine ima, evo ga na sceni, Zvezda Granda, tu je pratnje, drugari koji navijaju, naš polufinalist iz ove sezone, Enis Todić, koji navija sada za Semira. Bože, brani od zla, Toše, imaš veće treba. Bože, brani od zla. Ona ima oči koje znaju moje tajne sve, moje tuge sve i moje nemire. Ona ima ruke i u njima svemir čitavi, u tom zagrljaju mogu umrijeti, u tom zagrljaju mogu umrijeti. Bože, meni tako malo treba ispod ovog svetog neba, topla postelja i njena oka dva. Šalji anđele čuvare svoje, jer je duša duše moje, brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja, Bože. Duša duše moje brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja, kad ne mogu ja, Bože, brani je od zla, Bože, brani je od zla. Marija zamišljena, dobro, Ceca. Ceci se sviđa, Đorđe daje ritam, Diki zapisuje, tri glasa posle prve pesme, Enis ovde je nervozniji nego kada je na sceni, a? Frka, vreme da se rastaje. Još jedan pesma, Darko Radovanović u pitanju. Semir ima iskustva, on zna da peva, on zna da... Misliš, ne znam kad odeš, ti par sati mu pakla, ti ne vidiš. Misliš, ne znaju usne ko da leci dotakla kad i poljubiš. Misliš, noći ne pitaju gde je nestala strast, kad ti pesmu zasviraju, znam da nije za nas. Vreme da se rastaje, rekla si to ko da ništa nije. Nek su ti sretne sve godine bez mene, idi samo daj je, tancujem jer boli me što praviš se danas i bilo nije. Misliš, ne znam taj pogled, dok u njemu moj osmeh gasi se. Misliš, ne vidim opet kada nečija meni vratiš se. Misliš, noći ne pitaju gde je nestala strast, kad ti pesmu zasviraju, znam da nije za nas. Vreme da se rastaje, rekla si to ko da ništa nije. Nek su ti sretne sve godine bez mene, idi samo daj je, da opsujem jer boli me što praviš se danas i bilo nije. Marija 4, Bosanac 5, Snežan 6, 7, 8, osmica! Sjajno, ova tri glasa su se dogodila odmah na početku prve pesme, tako da samo su još malo razmislili i rekli da je to to. Hvala puno, hvala svima. Semir Đanković, Novi Pazar, 32 godine. Tako je. Prvi put. Prvi put. Svaka čast. Hvala. Bravo. Hvala srce. Dobro. Dobro. Šta si Semire čekao do sad, Bog te mas? Vežba. Nije, nije čekao. Mi je bio Enis, pa sad ja. Je li tu Enis? Da, tu je. Gde je? Enise, hoćemo da ga pozdravimo. Može.
Evo ga, tu je naš polufinalista. Gdje si Enise? Pozdrav. Bravo. Evo ga, Enise, došao. Kaži mi, ovdje ti je mnogo teže bilo sad u ovoj sobi nego na sceni. Moram da priznam da sam imao sad veću tremu nego u polufinalu, majke mi. Teško, a? Ti i Semi dugo pevate već zajedno, ili? Da, već 5 godina radimo zajedno. A što nije došao ranije što piše Sanja sada? Što nije došao? Sad i ja, pa onda on, šta znam. Da imam tremu i dalje. Dobro, dobro. Dobro. Ajde da čujem svakog od vas, pa onda neka bira. Ali po jednu rečenicu, nemojte razvlačiti. Viki. Semire, odličan. Odličan, jako dobra boja glasa, jako moderno izgledaš i sve mi se večeras dopalo. Hvala puno. Džule. Hvala srce. Hvala puno. Džule. Ja sam svašta nešto hteo da kažem, ali jedna rečenica, umiveno i jako lepo. Ajde, hvala. Ceco. Pa mi smo stari poznanici, još iz drugog takmičenja na Pinku. Sad mogu slobodno da kažem, pošto smo mi na Pinku. Bio je u Pinkovim zvezdama i ja sam mu bila velika podrška i tada. Uvek mi se sviđalo kako peva. On i Enis, ono, moja krvna grupa, potpuno po boji glasa, po načinu pevanja, tako da od mene sve čestitke i imaš od mene apsolutnu podršku. Maro. Semire, mislim da si potencijal, bez obzira što imaš 32 godine. Mislim da ima mnogo toga da se ispravi. To pomeranje mikrofona i te neke ono, amatersko-tezgaroške fore i fazoni, to ova scena ne trpi, niti ti to treba na kraju krajeva. No, no. Sad je samo pitanje da li ti sa 32 to možeš da ispraviš. Da imaš neku lepu energiju, imaš, da znaš da se ponašaš. Imaš, sve u redu. Prva pesma Hrabro. Ali izborio si se sa tom pesmom. Mislim da si dobar kandidat koji može da napreduje uz adekvatnog mentora, koji će da ti bude gonič robova. Dobro. Boske. Pa ja, meni je on bio dobar, odličan i ko da ga poznajem već 5 sezona. Ne znam, i bio sam ubijeđen da si bio ovdje, Boga mi. Inače, Pinkove zvijezde nisam gledao nikada. Nisam ovdje. Ajde, laži. Nema šta, tako je. Gledao si zbog mene. Pogledao sam sve, samo sebe. Pa rekao si mi pre 2 dana da si zbog mene gledao. Ma to je udvaranje njegovo. Pa čekaj, samo sebe, Ceco. I gledao rejtinge kad smo od vas čistili ovako. Pa čekaj, pa nije baš tako. Nije baš tako. Rekli smo po jednu rečenicu, ovi ovdje trakate imaju. Gledao sam te. Pa da, mene, mili. Pa priznaj to, to je muški da priznaš. Gledaj, i džentlmenski. Odličan si, stvarno. Hvala puno. I konačno si došao ovdje pravo mjesto, to je to. Dobro, Ana. Semire, dobro si se izborio, naročito s prvom pesmom, bio si jako, jako dobar. Da. Možda si malo, zvuči mi da si umoran malo, da ti je glas malo umoran. Da, jeste. Kao nije baš kristalan, malo ima tu nekog... O, neke patine. Ajde, radilo se, radilo se. A putovao je preko ploča možda. I putovao preko ploča. Ali ozbiljno, idući put dođe odmoran. Preko ploča. To ostavlja pogrešan utisak. Semire, ali ti si bio na audiciji jednoj? Ja sam. Kod mene? Da. A ja sam onda rekao, znaš šta, idi tamo u ono drugo takmičenje, tamo ti je Ceca i ovo. Jel da? Pa propadni, tamo je onda. Jao, i onda se vrati, da, tako je. Pa ko da ja ne znam? Sećam se, sećam se. Tad sam imao možda neki 16-17 godina. Ma davno znam. Semire, uopšte ne padaj na psitne provokacije. Ovo nije tebi upućeno, nego meni. Dečko je bio i nije prošao, jel tako? Imao je 13,5 godina. Koliko si imao godine? Komu je kriv? Komu je kriv? Šta si sad hoćeš? Sa koliko godina si bio? Čekaj, u kom gradu si bio? Mislim da je to bilo u Kraljevu. U Kraljevu? Jasno. Tako je. To ti je bilo, druže, moći ti ja kažem kada. To je bilo 2010. godine. Marija, šta radiš, Marija? Prema, ne, ne, 2010. Tad sam prvi put bio u Kraljevu. Znači imao si 20 godina. To je, imao si 20 godina. Prema tome, to što Svetlana hoće da te opere, ne može.
Ne može nikako. Čekaj bre, Popoviću, ja sam počeo tu. Kao i moje 13 i po godina. To govori, mili moj, pošto je dobio 8 glasova, da si ti gluv ljubavi. Da ti nisi čuo ovakav talenat. Vrlo lepo to pričaš. To hoću da ti kažem sve vreme. Vrlo nije dobro. Nije tad pevao tako 100%. Čekaj, Đorđe će da odbrani sada Popovića. Pa zašto? Ako, pa pevao dečko Bitva na zvezdama, znam kako je pevao. Čekaj, Đorđe će da brani Popovića. Čekaj, čekaj. Ostaćeš Popovića. Samo moment. Ostaće Popović. Evo, u drugom krugu kad bude nastupao. Ja ću doneti snimak i pustit ću kako je to bilo. Bravo. Jel može, a? A bolje nemoj. Ja nemoj, molim te, Svetlana, vidi. Pa ja sam nepogrešiv po tom pitanju. Snežana. Lepo ponašanje. Verovali, ja sam ti verovala. Stop, Snežana. Samo nemoj taj mikrofon. Nemoj da manipulišeš mikrofonom. Drži mikrofon kako treba i još ćeš čvršće da zvučiš. Dobro. Mili. Semire, znalački, pozitivno, tačno ono što mi tražimo. Sa seče, pa ispraši da sečem. Kad si poslao online, veruj mi, odmah sam znao da si to ti. Samo što ovo što si poslao je jako dobro bilo. Čekaj, hoće Ceca nešto da kaže. Reci. Hoćeš da kažeš nešto, Svetlana? Bolje nemoj. Bolje nemoj. E, dobro. Imaš 8 mogućnosti. Ja znam već kod koga ideš. Prema tome... Kako da? Kako ti znaš da on zna? Pa znam. Znam. Znaš kako? Baš me znam. Svetlana je bila mentor Enisu. On je dolazio stalno. Pa naravno. Oni su se razprijateljili. I Svetlana ga zna iz onog takmičenja. Pa dobro, i ona ga je podržavala. Sve, tako da on bira, zna se, Mariju Šerifović i to je to. Biraš koga? Pa iskreno, stvarno, ja bih kod Cece, to, jer se stvarno znamo od pre i... Nemoj niko da mi zameri. Pa ne, ma ko će da ti zameri, rođače, svaka čast. Pa vidiš koliko se Ceca borila da te tu malo, razumeš, podigne, da te malo opravda, da te malo opere, da malo... Vidi, ja se sve vreme borim za Novopazarce. Dobrodošao u moj tim. Veliko mi je zadovoljstvo. Takođe. Izginula sam za Enisom. Evo i tebi ću posvetiti apsolutnu pažnju. Hvala. Tako da, dobrodošao. Hvala se. Tako da znaš, ispadeš u polufinalu, to ti je to koji je. Zahvaljujući tebi, jer si antisluhista. Da, da. Zahvaljujući tebi. A vidjet ćemo gde su moji kandidati. Dobro, vidjet ćemo. Polako, tek smo počeli, tek je prvi krug. Semire, pa lepo bi bilo već da dođeš u ovom trenutku do polufinala. Jel mogu ja nešto da kažeš? Ko zna, možda i pobediš na kraju, to sam ja se šalio, naravno. A ova tetka, ona uvek hoće meni da nešto... Neka sam ja tetka, ali ti si deda. Dobro, izvini, pogrešio sam. Nisi tetka, ti si baka. Jesam, svom unuku tebi nisam. Baba, brate, jesi baba? Tebi nisam. Baba, nego šta? Da, ali pošto stalno me nešto napada, stalno, babetina. Ja baba, čekaj, ja baba, jel? Ja baba, ja baba. Nisi baba, ti si... Babo. Ti si ovako... Ti si babo. Babuška. Maro, ja baba. Babica, babica. Pa nije, nije da... Ne kaže se babica, možda kažeš slađe bakica. Kako, bakica? Bakica. Seksi bakica. Ali mom unuku, ne tebi, dedo. Da podvučemo ovde. Vidi, Sanja, neću ovu repliku, neću repliku, priznajem. Nova godina. Priznajem sada, nova godina. Pobedila me, Ceco, moja. Bekuta je rekla da si ti... Metuzalem. Metuzalem. Ja sam Metuzalem. Ja sam Metuzalem. Šta si ti? Ja sam baba. Ako sam ja Metuzalem, ti si onda prababa. Jesam i prababa, skoro. Ti si čičište. Čičište. Čičište, može. Bojane, ne, Semire, srećan put. Hvala vam še. Lepo i stvarno. Čičište, čičište. Alam ti vera. Hvala tebi. Dobro su se oni zaustavili. A ti sad idi slavi. Pozdravi nam celu ekipu iz backstage-a. Bilo je divno, bilo je sjajno. Eto, i osmica večeras. I bit će još osmica. To zna Saša, on ima ispred sebe. Je li bila online ili je bila uživo? Ajde, vidimo koliko su dobri ostali, odnosno preostali kandidati. Izvolite, navijamo za sve vas.